Dobar dan svima. Ja sam Nataša Vukoje, trener za lični razvoj i praktičare konekcije. Na moje veliko zadovoljstvo najavljujem saradnju sa Wanna Be magazinom i predstavljamo pet koraka ka sreći. Reč je o video sadržaju koji će se emitovati svakog ponedeljka u 9 časova ujutru. Za sve vas koji želite da rastete, da se razvijate, da radite na sebi, da menjate svoje navike, da menjate svoje uverenja, ovi videoklipovi će vama biti od velike koristi. Uh, ukoliko imate prijatelje kojima, sa kojima biste podelili ovaj video sadržaj ili bi možda njima značili, uključite i njih, a ja se sa vama vidim već sledećeg ponedeljka u 9 časova ujutru da napravimo prvi zajednički korak ka sreći.